Hello, hello ljudi! Ok ljudi, vreme je za part 2. I u ovom videu ćete vidjeti top stvari koje su po mojem mišljenju must have u ormaru, znači stvari koje morate imati u ormaru. Tako da idemo na intro iz prošlog videa i na sam video. Pišite u komentarima kako vam se dopada i da li se slažete sa mnom. Zdravo i dobrodošli u Nećete poriti video sa mnom. Kao što, vjerovatno nećete pretpostaviti, u ovom videu ću biti samo ja. Hvala. Tako da ćemo danas samo pričati o, tako reći, modi, mom stilu oblačenja, kako sam ja došla do svog jednog stila oblačenja, koji se ljudi, naravno, i dalje menja, kako novi trendovi nadolaze, tako mi se svide neke nove stvari, neke mi se više, recimo, ne sviđaju, tako dalje. Tako da ćemo u ovom videu pričati dosta toga, pa zato hoćemo li da počnemo. Sada ću vam pokazati top 5, a možda i više, ali recimo top 5 stvari koje morate da imate u ormaru. Ajde recimo top 5, ali će imati po dve opcije da birate, kao 10, kao znaš. Tako da ćemo krenuti recimo od crnih pantalona. Znači, ovo su crne pantalone koje ja imam tek od skoro, verovali ili ne. Obične crne pantalone. Ove su malo neobične, imaju ovdje otvor sa strane, pa kao malo su, nisu zvonaste skroz, ali su kao malo. I jako mi se dopade, mislim da neću izlaziti iz njih. Također, ako volite, druga opcija znači, ako volite kožne pantalone, samo da ih nađem, onda zašto da ne i crne kožne pantalone. Čak šta više, ove su sličan model, to jest ako ne i isti, ovdje također imaju otvor, tako da ovaj... One su top. Znači crne obične ili crne kožne pantalone. I to je za početak odlično. Ovdje se sada nalazi jako puno dosta drugih modela, opcije i tako dalje, koje nisu basic i osnova za ormar. Od ovoga ja recimo pola ne nosim i ne znam iskreno šta to radi ovdje. Ali, dobro. Sljedeća stvar, sljedeća opcija i, vidite, pravim haos. Znala sam da ću praviti haos. Ne. Sada kad bi ja to našla. A, dobro. Sljedeća opcija, odnosno, sljedeća must have stvar je ovako crna rolka. Pošto sada kreće toplije vrijeme, meni se sviđa, dopada kako god, ovako crna, obična body rolka bez rukava. I nju također imam i u bež boji, samo što je od kao konca, od drugog materijala. Isto tako uska, bez rukava, predobra. I bukvalno te dve rolke mijenjate na crne ove kožne ili crne obične pantalone i iskreno top. Ali kombinacija još nije završena i nije savršena. Također, za malo hladnije vrijeme, naravno crna, neizbježna, malo izgužvana trenutno, ali dobro, kad se obuče sam se to ispegla, rolka crna, koja izgleda ovako. Ona je must have za svaku sezonu. Također, kao što rekoh, ovdje ima još milijardu drugih opcija. Sad ovaj haos zanemarite i ne gledajte. Tako da tu su top dve stvari za sada. Pišite mi u komentarima da li vi imate ove top dve stvari. Mislim, naravno, ovo je neko moje mišljenje. Ne znači da je to negdje napisano, da je to negdje pravilo, da to tako mora. Možda neko ne voli rolke, ja iskreno baš obožavam. Zato što nekako su mi elegantne i uvijek su... onako, za svaku priliku, da li idete u školu, da li idete na piće, da li idete u to prodavnice, nebitno, šta god, meni je rolka uvijek broj 1. Idemo dalje. Ovaj ring light je postavljen amaterski, totalno u pogrešnom smjeru, zato što sam htjela da snimam i da bi u mene, ali sam preokrenula moju scenografiju i ovaj fokus neće da radi sada. Ok, preokrenula sam kako ću snimati video, a nisam pomjerila svjetlo, tako da zanemarite, ja sam anđeo.
Znači, imam ovo basic crne pantalone i crnu rolku, recimo da je ta kombinacija u pitanju. Na tu kombinaciju ja obožavam, preferiram i najviše na svetu volim. Šta? Sakoje! I bukvalno ih imam u svim mogućim bojama, da to nije, to je više bolest. Pa da. Ja mislim da je to više nije normalno. Da, inače ispod, naravno, ispod svakog ima još. Ispod svakog, znači nije samo jedan na ofingeru, nego je na jednom ofingeru 2, 3 ili 4. Tako da, recimo, da sada kao, ne morate imati svaku boju, to nije normalno, ali da imate recimo neku vašu omiljenu boju. Recimo, ja sad ne znam koja je moja omiljena boja. Dobro, ajde, recimo da je zelena. Recimo da je moja omiljena boja zelena. Ajde da kažemo. Zelena, a ovdje je pink. O bože, bože me sačuvaj. Uspjela sam. Recimo da je moja omiljena boja zelena. Ok, moja omiljena boja je zelena. I ja imam zelen sako. Vama može biti žuta, može biti bež, može biti crna, može biti narandžasta. Bilo koja druga boja, bukvalno. Znači, bukvalno kao što sam vam pokazala. I na crne pantalone i ovo ovako. Ja mislim da je ovo top. Bukvalno. Gdje god da idete. Ovo, ja bukvalno nosim non stop sakoje. Mene možete zvati blazer ili sako Maraja. Tako da, što kažete za ovaj must have-ić broj 3. Sad tu opcija ima više od jednog zelenog sakoa. Tu ima opcija svaka boja moguća na svetu. Tako da, ko šta voli, neki izvoli. A mi idemo na top 4. Mislim da ću da se roknem u glavu. Prostite na izrazu ljudi, ali jako me nervira sada ovo. Ne znam kako da se ovo zamesti. Nadam se da se lijepo vidimo. Vidimo se. Ok, pardon. Šta? Ljudi, a znači je rekla, evo ne daj. A što sam rekla ja malo pre? Znači, ok, zašto ćeš ti? Evo ne daj, school. Znači su bili zbog svetla, jer ga okrećem ovdje kup, prate, ne znam, ringišpil. Nemoj sad ništa da ti diraš. Can I just do something? Ajde. A ja sam to pokušala... To je tako ide. Znaš ti koliko sam se ja mučila? Znači ja sam tako anti-youtuber. Hvala ti. Jo, hvala ti. Ba bolje, mislim sve jedno, isto mi je, nego sam mislila generalno ću da se roknem jer je ovo jedan sred sobe i ne može da bude, razumeš, u ogledalu, da iza ogledala bi je sad. Evo, pa sam bolje. Jeste. Pa treba ti ovdje da staviš kameru. Pa ne mogu tu, menjam lokacije malo, razumeš? Okej, excuse me. Malo, kao estetika. Estetika, haos u ormaru, okej. I gonna go. Ćao. Ok, ljudi moji, nastavljamo sa programom, ovo je bio EPP, sada nastavljamo sa programom. Da li možete da pogodite šta je top 4? Imate jednu mogućnost. Ako pogrešite, plakat ću. Pa dobro, ko je pogodio, pogodio, ko nije pogodio, neka, ne znam šta da radi. Ako imate ideju, pišite šta da radi. Šalim se, šalu na stranu. Znači, opcija... Broj, to jest top. Ne znam sad šta da radimo od ovoga. Ajde ovako. Top 4 je... Bararad, bucket hat, ili šešir, ili kačket, ili kapa, ili bilo šta što može da se stavi ljudi moji na glavu. Bukvalno bilo šta. Tako da, imam ih milijardu, vi možete imati samo jedan. Naravno, ako ne volite stvari za glavu, kao što su kapiše, širika, čijeti i tako dalje, tako bliže. Marame, ljudi, ja imam marame isto. Znate koliko marama imam? Znači, to je pakao. Evo, sad ću na brzinu da vam pokažem. Imam, znači, ove šešire. Ovdje su mi sve baketić kapice kojih imam raznih boja. Što se kaže, 3 pari, 100 dinari. Šalim se, ne, ovo je bogatstvo. Imam ovo.
u konduktersku kapu. Imam, jaj, gde su mi sada one? Imam dva ona šešira prelepa za leto, odnosno tri. I imam ove kačke, da čekajte, koje ne skidam. Bukvalno, mislim da moje vaške budu. Imam ovaj crveni koji je Veljkov uklasan i ovaj moj koji bukvalno svako hoće da mi ukrade zato što je prelep, ali ja ne dam nikome. Znači ovo bukvalno svaki dan nosim. Bukvalno kada me kosa u haosu, ne stinete da oprete, vi stavite kačket, stavite kapu, nebitno. Kada me kosa ovako lijepa, opet vi stavite kapu jer kao, zašto ne. Znači u svakoj mogućoj prilici vi možete staviti kapu na glavu. Hvala, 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 nema na čemu. Tako da to je broj top 4. Naravno, to je ponavljam moje mišljenje i nešto što ja volim. Svako može kreirati svoj stil sam. Tako da sve super, like ako volite ovaj video. Idemo na top 5. I need statiste, brzo! Meni treba statista. Ko je dobrovoljac? Bukvalno mi treba statista za poslednju scenu u ovom videu za top 5. Nikog ljudi na vidiku, svi su me napustili. Znači, Badi će da mi bude statista. Da. Možeš da mi snimiš za moj top 5 izbor. Znači, moj top 5 izbor je, znači, ili da imate ovako neki mantilić, kaputić, ali sada već pošto ide proleće, već je proleće, da imate ovako neki mantil u bež boji, crnoj boji, nebitno bilo koji boji, koji možete nositi tako kao preko vaše idealne kombinacije koje smo do sada gradili snažno i inspirativno, što god rekla. Znači, s druge strane... Hvala mi na maks! Hvala lijepo, vidimo se. Znači, pošto sada prolaze, ali zimi, ljudi moji, bitni su kaputi. Znači, to je osnova outfita. Kaputi, kaputi. Dobro, da znam. Moram da kažem da su i mene pretvorene u... Hvala lijepo, evo, influencovala sam i Nađu, ali i sestra Anđela već odavno voli, zahvaljujući me. Ti si mi uvek bila uzor. Znači, ovako neki mantilić, ili za vas koji ne volite mantiliće, ili smatrate da je preozbiljno još uvek za vas, pošto ima i takvih slučajeva, možete naći ovako jednu... Šta? Možete naći ovako jednu kožnu jaknicu. Ova je recimo iz Zare, ako ćemo sada malo reći odakle. Mada, više su me iskreno smorile jakne iz Zare, zato što su sve na isti fazon i ništa nije kao novo i drugačije. Ali s druge strane... I svima je isto. Da, ali s druge strane, nekako kožna jakna i ne znam kako treba da izgleda sad nešto kao specijalno, wow. Ali recimo, ajde ovako, nebitno, da, u crnoj boji, ja trebala imam u crnoj boji, ja imala sam i u bež i želala sam od uvijek u bjeloj boji, imala sam u roze, borda sam isto... Tinka ima belu, pravu kožu i ne da nam da nosi. Žutu ima moja tetka, Viki koja mi je pozajmila, žuta je mnogo dobra kožna jakna. I ne znam, bukvalno u kojoj boji god poželite, tako da... Ja sam žutu iz Zare bacila, sve se vam skinulo. Meni se skinulo iz beške bordo i iz Zare... Sve se oljuštilo. To je posle 3 godine, ja mislim. Da, pa dobro, to nije, znaš, nije koža. Pa da. Koža se ne bio. Tako da, ko voli, neki zvoli, može da bira, hoće li na kraju obući kožnu jaknu ili neki mantilić, kaputić. I to je to, ljudi moji, za ovu kombinaciju. Imamo top 5. Pišite mi u komentarima da li vam se svidjelo i da li želite još ovakve neke videe. Moram da vam naglasim da Anđela ima neki kao ideja. Neku kao ideju za serijal koji će možda biti moj. Vezano za oblačenje i modu i tako te stvari. Tako da pišite, neću vam otkrivati ništa, tako da pišite u komentarima da li ste zainteresovani i da li vam se svidio ovaj video. Također lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal kako bismo što pre stigli da jedemo milijun. Ljubim vas puno. Ćao! Ho, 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 ljudi moji, sada treba... Sabla sam se. Sada treba srediti sve ovo i raditi domaći zadatak. Ćao.